Personalna asistencija mi je potrebna jer neću da me ako kupa i dođiruje. Neću da me niko nigde vodi niti čuva. Nisam dete. Hoću da me partner slači, a ne oblači. ja biram na koji način, gde i s kime ću živeti i obavljati svoje lične i društvene obaveze. Centar Živeti uspravno organizuje uslugu personalne asistencije osobama s invaliditetom. Doniranjem omogućavate da osobe kojima je asistencija potrebna imaju izbor. Bez asistencije to ne bih mogla.